Oni koji svakodnevno kupuju na Obrenovačkoj zelenoj pijaci grčke jagode sigurno su primetili na tezgama još u vreme novogodišnjih i božićnih praznika. Dva meseca kasnije ima ih mnogo više, ali interesovanje za njih je poraslo. Sad su baš aktuelne. To je grčka kamarosa, najslađa jagoda što postoji. Ima ljudi koji konstantno kupuju, svaki dan kupuju za decu, znači neka znaju da budu ove grčke slađe nego naše domaće. Onaj ko kupuje svaki dan zna da je to da po mirisu se jagoda prepoznaje. Grčke samo mirišu i ni jedna druga. Korpica jagoda od pola kilograma će vas koštati oko 500 dinara. Najčešće ih kupuju domaćice koje žele da njihove torte budu nešto posebno. Ja sam ih upravo pre jedno 15 dana potrebila u torti, bile su predivne. Jeste ih probali ovako, kakav je ukus? Jesam, da. Pa malo im fali mirisa onih naših pravi kad stignu, ali su okej na ukus. Cena? Pa, može da prođe. I ukus grčkih jagoda može da prođe sve dok ne stignu domaće, kako mnogi vole da kažu, prave jagode. Početkom maja pa do kraja, to je majska jagoda, znači aktuelno je maj. I ima ljudi koji se najedu ovih, pa kad krene domaća, onda to se više kupuje onako, već se najedu. Pa... Je li ima oni koji požele da probaju? Ima, naravno. Mi im operemo jagodice, oni probaju i kaže, daj dva pakovanja, odmah, konstantno. Što će reći da su i ove grčke sad slatke? 100%. Grčke jesu najslađe. Posle grčke dolazi turska, ima i albanska, mi tu ne uzimamo, to nije, znači na sve liči, samo na jagodu ne. Kako sezona odmiče, tako padaju i cene, pa ćemo grčke jagode narednih nedelja plaćati jeftinije, pod uslovom da ne čekamo one majske.